Kija nikad ne bi imala ništa ni sa kim, čak i da je slobodna devojka kao Luna. Ne mislim da je bolji čovjek, neću da sudim koji kakav čovjek. Ne imam tu moć da ulazim u tuđe mozgove da vidim ko šta radi, ko čemu je, ko šta misli. Doista, nemam odgovor na to pitanje. Ja sam rekao jer poznajem Kristinu da je takva situacija sa Lunom, mogla bi da komentarišem Lunu, a mislim da posle 5 godina mogu dan za pravom sebi da komentarišem Kristinu i da iznesem svoje mišljenje o tome. Ne znam, ovdje je loše izgleda kad ja nju branim, kad je napadem, ovdje je sve loše, nikom ništa ne odgovara. Ja sam tom rečenicom hteo nju da odbranim, jer su svi napali da sam uo sa Filipom. Ja sam samo rekao da ne mislim da bi ona to sebi dozvolila. Čak i da osjeća nešto, ja sam rekao da ne bi to dozvolila, da bi ispala bolja od mene ovdje trenutno, da bi ispala bolji čovjek ona od mene. To sam rekao već nekoliko puta i tu. Smijem da tako nešto prognoziram ili osuđujem ili etiketiram. Luna, pitanje za te.